2, 3. Jeste pritisnuli, ste krenuli? Da. Super, hvala. Ja imam jedno pitanje za vas. Šta je ovo? Čarape. Tako je, to su čarape. Samo malo da uzmem ovdje jedan drugi mjesta. Neki drugi boj. Znači, to su čarape. Kad ja ovdje stavim tačku, šta mi znamo? Reci. Da je kraj rečenice. Tako je, da je kraj rečenice. Koje delove rečenice imamo? Šta je ovo čarape? Koja je to vrsta reči? Stvari. Stvari, bravo. Kako se zove to? Znam na švedskom, ali na Reci na švedskom. francuskom je verb. Nej, det är inte verb. Substantiv. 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 Kako se to kaže na srpskom? Imenice. Znači imena, stvari, ljudi. No međutim, šta mi znamo o tim čarapama? Ja kad ovako kažem, stvarno ne znam ništa. Znam samo da su čarape, ne znam ništa o njima, tako? A kad pogledam ovako, kakve su ovo čarape? Crne čarape. Može. Znači, mi danas radimo prideve. Šta su pridevi? Kako se na švedskom kažu pridevi? Ktiv. Adjektiv. Znači, pridevi su reči koje opisuju imenicu. Sad ćemo da vidimo kako sve možemo da opišemo imenicu. Da saznamo više o ovim čarapama. Ok? Znači, pridevi mogu biti prisvojni. Čije su ovo čarape? Tvoje. Tako je. Znači, to su Sanjine, je li tako? Da. Sanjine. To nam odgovara na pitanje čije. Dakle, to su prisvojni pridevi. Čije čarape? Kako bi to bilo na švedskom? Mislim da je adjektiv Ja, ili verb. Om vi säger det är vems strumpor? Dina. Ja, Sanjas. Sanjas. Zatim, kakve su te čarape? Oni su crne. Crne, bravo. Ako su crne, da uzmemo crnu boju, jel' tako? Da. Sanjine, crne, odgovara na pitanje. Kakve? To su opisni pridevi. Opisni, a ovo su, kako smo rekli, prisvojni. Čiji? Idemo dalje. Šta još možemo da znamo o ovim čarapama? Reci. Kolike su? Pa i to je dobro, ali to isto spada u ovo kakve. Velike. Šta još možemo? Imaš li ti neku ideju? Da su tvoje čarape. To već imamo, to su prisvojeni. Ako su debele, tanke. I to je isto kakve su. A možemo li da kažemo od čega su? Pa da. Od čega su? Pamuka. Molim? Pamuka možda? Bravo! Znači, pamučne. Pamučne. Govara na pitanje od čega. To su gradivni pridevi. Vidite šta sve može da se kaže samo za čarape? Zato kad pišemo tekstove, zamislite kad vi kažete imam čarape. A kad kažete
imam stare, debele, ne znam, ovakve, onakve čarape. Ja već imam sliku kakve su čarape, jel tako? Idemo dalje, može još da se opisuje. Imamo mesne pridev. Pazite sad ovo, mesni. Mesni. Aj, samo malo reći to sad sa drugom bojom da se bolje vidi. Znači, mesni. Pridevi koji odgovara na pitanje gde. Gde su ove čarape? U ovoj učionici. Da. A i trebaju da staviš tačku na svakoj rečenici. Ne, to nisu rečenice. Dole gdje piše mesni. Ne, to su samo reči. Aha. Ne. Znači, ove čarape su ovde, jel tako? Možemo reći da. Ovdašnje. I još imamo, šta možemo da kažemo, još imamo 5. grupu prideva. Vidite kako puno može nešto da se opiše. Vremenski. Vremenski pridevi. Odgovara na pitanje kada se koriste. Po danu. Molim? U zimu. Bravo! Uvek. Može svakidašnje. Može zimske. Evo stavit ćemo zimske. Bravo! Vidite vi sad ovo. Sad kad kažemo to su čarape i kad kažemo to su sanjine, crne, pamučne, ovdašnje, zimske čarape. Je nam stvarno jasno kakve su čarape? Da. Je sad jasno šta su pridevi? Da. I kako sve široko mogu da se koriste? Da. I onda kad mi pišete tekstove, kad kažete ja imam loptu, kakvu loptu? Jel može to da se kaže na puno načina? Da. Kakvu da čujem? Može. Ja imam crnu i veliku loptu. Ja imam Crnu. crnu. Plastičnu. To, bravo! Plastičnu. Znači od čega dalje? Ja vidim da ste malo zbunjeni. Ajde, pošto je ja imam, onda ćemo da kažemo to. To je čija? Moja. Kakva? Bela. Bela. Bela i crna. Dobro, bela, crna, svejedno. Plastična. Dalje. Ovodašnje. Ovdašnja možemo da kažemo fudbalska, ne znam kako, šta? Fudbalska. Jel možemo fudbalska? Mesna. Da. Na kome? Školska. Da. Koristi se u školi, znači školska. Dalje. Oska letnja. Letnja. Bravo! Lopta. To! Ma, vi ste fenomenalni. Bravo. Bravo. Je li sad jasno? Da. Bravo. E sad, šta ja još i onda kažem o pridevima? Imam da kažem da su to, vidite, sve ovo ovde, sve što smo opisali, evo ja ću ovako da obeležim. Sve to su pridevi. Znači pridevi, kako smo rekli na švedskom? Ne, na švedskom. Adjektiv. Adjektiv, tako je, adjektiv. E sad. Znate šta je jako bitno? Ja kada sam ovdje napisala to su čarape, mi smo mogli da stavimo tačku i da znamo da je rečenica puna, sve je jasno. Kakve? Ali, ako ja samo kažem to su sanjine,
stavim tačku. Šta mi znamo? Da su tvoje. Ništa. Ništa, Pošto duša. nismo nisi ispričala od čega su, čije su. I koje boje su. Ne znamo ništa, ne znam šta sanjine. To su sanjine cipele, sanjine skije, sanjine, šta sanjine? To znači, to nam govori da su pridevi nesamostalne reči. Znači, one ne mogu da stoje samostalno. U redu? Ili ako kažemo, to su crne. Koje crne? Šta crne? Šta crno? Jel tako? Čije? Od čega? Ništa ne znamo. Ništa ne znamo. Dakle, sad nam je jasno da su pridevi nesamostalne reči. Ne mogu da stoje same. U redu? Još nešto što ću danas da vam ispričam o pridevima, ali danas nećemo to raditi u dubinu. Samo da vam napomenem, da vam dam informaciju da je to vezano za prideve. A to je da ovi pridevi opisni, sad malo da pustimo ovog učenika, samo uđi, slušaj, snimamo nešto, uđi ovako pored i tamo super, hvala. Ovi opisni pridevi, oni mogu da se porede, znači da se stavljaju u poređenje. To se zove komparacija. Znači ovo crne, može da bude, na primjer, komparacija da su crnje nego, na primjer, moje čarape su crnje nego tvoje Tara. Da. Ili crnje nego. Ali, može također da bude u superlativu. Najcrnije. Najcrnje, bravo. Najcrnje. Kako bi mi to rekli na švedskom? Svartare, svartast. Bravo. Znači na švedskom st je naj. Jel' tako? Da. Kao stur, Större, störst. Bravo. Što se tiče ovih komparacija, imamo i nepravilne komparacije. Kao na švedskom kad imamo bro, bättre, best. Tako imamo isto kod nas. Dobar, Bolji. bravo. Svaka čast. Da li sam ja vama danas uspjela da objasnim šta su? Da. Hoćete vi to meni sada znati? Da. I da primenite kad pišete one vaše lepe tekste? Da. Hvala vam puno, možete da prekinete.